Hajde, samo nasmej se malo. Gladan su. Znam. I zbog toga šta će danas da spremamo? Krompirići. Da, naš specialitet. Pomprit mladih krompira, je tako? Tako. Pomprit mladih krompira. Znači šta imamo sada? Imamo mlad krompir, ali imamo i mazdušnu repu. Iz naše, čega? Bašte. I, znači, mi sada spremamo pompritom mladog krompira na naš način, tako? Halo, vitezovi srpski moji junasi, šta sada radite? Luštimo krompir. Bravo, bravo. Radi se, ko radi ne boji se gladi, jer tako je. Jo, biće to dobar pomprit, jel tako? Kao i po običaju. Pa evo, ko je najviše voli da sprema pomprit? Pa. Ha? Paja. Ja. Pa ja. A Laki voli šta da sprema? Nisam siguran. Kako? Pa špagete. A Savo šta pravi najbolje na svetu? Pizza. Ajmo vas vice da kažem, možemo sad kažem. Pizzu. Ko je? Pizzu. Ti sad? Pizzu. A sada pristupamo sljedećem procesnom radu, ali tako? Mi sada pravimo od krompira male krompiriće. Potrebno je zašto? Zašto za? Za pomprit. Pomprit. Laki, voliš ti dečko? A ti pa je? Da. A Sava, voliš ti dečko? Ma obožavam. Sigurno, no? A mnogo si gladan? A? A mnogo si gladan? Ubilo si. Je, a ti kad si mnogo gladan, šta ti se dešava? A? Šta ti se dešava kad si mnogo gladan? Ništa. Pa što si rekao da ti se tresu ruke? Tresem se. A ti se tresu ruke? Aha. Je čuo da mu se tresu ruke? Kažemo da smanji duvan. Je tako pa evo? Tako je. Jeri, a ti će da divaniš ili neće divaniš? Ne, neće. Bravo, sine. A ti pa evo, će divaniš? Šta? A? Šta? A će divaniš duvan? Rekao je da. Ne. A? Kaži stavi da duvan nije dobro za zdravlje. Savo duvan nije dovoljno za zdrav. Kaži mu i ti, malo jače. Savo duvan nije dobro za zdravlje. Si čuo, Savo? Ne. Što, sine? Šalim se. Pa zato se treseš. Zato se treseš ki Dalibor. Znate kako se Dalibor trese se ki vršalica. Moram imam taj. Ajde duli dudi. Idemo na pomprit. Kaži Laki, šta je sada mnogo važno? Treba da operemo krompir. Znači da okrenemo izrečeni pomprit. I šta sad? Da bacimo vodu. U koju vodu? U ključalu. U uključilo vodu, vrelu vodu, ili tako pa evo? Tako. Znači, idemo, šta je mnogo bitno ovdje? Bitno je da se izrezani pomprit stavlja gdje? U Ključalu vodu. ključilo vodu. Da bi bio poput onog iz McDonald's. To je tajna. Naša recepta za brzi pomprit od mladog krompira. Jel' tako? Tako je. A znate šta, ja hoću da vam otkrije jednu tajnu. Ovo znanje koje ja vama prinosim, ja sam lično stekao iz vremena kad sam bio vojnik, mladi vojnik kao vi su mladi vojnici, ja sam bio, i nekada sam radio u čuvenom odmaralištu Kupari, to je u Hrvatskoj, čuveno odmaralištu, tu su mi majstori preneli svoje znanje i veštinu najboljeg pomprita koji može da se napravi u kućnim uslovima. Zato ja vama ovo kazujem i vi znate kako treba da se pravi pomprit. Jel' tako? Tako je. Sad. A zaista vam kažem, ali stvarno vam kažem. Ja sam toliko bio dobar u pripremljanju pomprita.
da su mene majstori kuvarca tamo, koji su radili, to je čuvano vojno odmarano što je bilo u Staroj Jugoslaviji, Kupari, čuvano vojno odmarano. Oni su isključivo mene terali da u posebnom kazanu spremam pomfrit samo za zaposlene u kuhinji, za viciri, a zašto? Zato što sam bio uporan, istrajan u nameri da posao bude završen kako treba. Da pomfrit bude najbolji. A pomfrit nije lako spreman, pomfrit treba znati spreman. Znači da ti odjošneš krompir, da sečeš, narežeš i da ga pripremiš da bude bolje od onog iz McDonald'sa. Ali stvarno vam kažem, zaista vam kažem. Jer tako sam bio u mogućnosti. Sad. I tako, hoću da ispričam nešto još vezano za Kuparine kad sam bio u Črnovojnoj odmaralištu Kupari, Hrvatskoj, sadašnjoj Hrvatskoj. I toliko su oni, ti zaposleni oficiri koji su tamo bili, toliko su bili zadovoljni sa mnom da su oni meni dozvolili u odnosu na drugu vojsku da ja mogu da radim kad god hoću, da mogu da idem gdje god hoću, nisam morao da regnam u 10 sati, mogu sam da idem kod pekari, kod poslastičari, a ovi pekari su jednom priliku tražili mene da im ja nešto spremim što ja mislim da je dobro. I šta im ja spremim? Ja im spremim, kajem dobro, nema problema, samo za vas spremam jedan, ajde kajem kao, jedno jelo. A to se zove pekarski krompir. Kako pekarski krompir? Pekarski krompir u tome možda da bi bilo koje meso da stavite, a ja sam stavio u piletinu. Znači pekarski krompir repično reže na krupne komade i stavite da se peče zajedno sa piletinom. Ali šta je tu mnogo bitno? Na kraju se stavlja rezan crni luka, na pred kraj pečenja. I to se njima toliko sviđalo da su oni jeli krompir i luka, a ja sam pojela sam ni dva pileta što sam stavljao za pekare koji su radili u pekari. I kao što znate pekari rade noću. Znači radili su pekari noću, ja sam im pravi društvo, tako pomagao sam im uvijek kad trebalo. Ali šta je bilo dobro tamo u Kuparima, imali smo i poslastičarnicu i oni su obično dolazili rano ujutru. A kad se mene jelo kolači, kad mi se jelo, ja šta sam radio? Znate šta sam radio? Kako da ih ubedim poslastičare da mi daju puno kolača? Nije bilo fair da samo ja jedem kolače, nego i ovi pekari da jedu puno kolača. I ja šta sam radio? I laze gospođice lepe, dragi naše poslastičarke i ja hoćem šta? Uzem ovo, evo, tako sličan jedan pleh, uzem i ovako, uzem i lup. Hoćemo kolače, i lupam tako jedno sad vreme, lupam dok mi dođe jedna. Evo sad ti si kao poslastičar, i uzeš to, poslastičar, ti si lupam poslastičar. I uzeš ovu, hoćemo kolače, ti kaže, daj mi to ovamo, Evo, i šta radi, odeš tamo, njih napuniš sa puno kolača, puno kažeš i kažeš, evo ti kolače, nemoj da lupaš više. I tako ja dobijem punu tepsiju dobrih kolača, jedem i ja i pekari. I tako su mi svi volili. Znači evo tako stigli smo do vremena kad treba da vadimo krompir. Dobro, mi smo stavili ovo malo da ubrzamo postupak, jer je Sava mnogo gladan i trese se. Znači idemo sad, šta radimo? Vadimo, šta je mnogo važno? Važno je da se krompirići od kojih treba da se spremi pomfri, da budu vađeni odmah iz vruće vode. Zbog čega? Idemo pa je vadi to i stavi ovde. Gde staviš? Tu da. Ovde stavi slobodno. Tu, tako je sine. Tako je. Zašto je važno da se vadi iz vrele vode? Zbog toga što se, zbog temperature krompira u kojima se sada oni nalaze, je visoka i oni se sami po sebi šta suše, a to je mnogo važno za pomfrit, da ne bi vlagu u sebi. Jer tako? Jer tako, sinovi moji junaci, vitezovi srpski junaci. Vi ste tatini sinovi, vi će da budete i tatini vojnici. Jer tako? Tako je. Jer bolje država od Srbije ne možete da imate nigdje. Gdje god odete u svetu, vi ćete da budete tužinci. A u svojoj državi bit ćete svoji na svome. A svoja država se brani i srcem i dušom i životom ako treba. Ali tako, vitezovi moji? Tako je. Znači šta sad radimo? Stavljamo tiganj i zetin, evo kako
Šta mi Paju, da li treba da dodamo zetin? Da. Ajde, dodaš malo. Ne treba tu puno zetina. Je li tako? Tako je. Ako je... Laki, šta sad radiš ti? Mašinu sa kojom štedimo struju. Poprično, znači ova mašina vredi svaku paru, hvala našim kumovima koji su nam to omogućili da uzmemo, jer sa ovim mnogo štedimo struju. Znači ovo nije normalno koliko štedi struju, znaš ti mi? Tako. Znači šta šta radimo? Znači uključio si mašinu i čekamo šta da se... Da se ugraju. Šta? Tiganj da se ugraju. Tiganj ili zetin? Oba. Tako je, sine, tako je. Jer ovaj mehanizam radi tako što on greje tiganj, direktno, znači to je taj takozvana indukcijna ploča koja deluje direktno na tiganj. Tiganj se greje, a samim tim što se greje i... I zejtin. Zetin. I zejtin. Bravo. Znači treba dobro da se ugreje, to je tako pa evo? Da. Ti si prvi majstor, šta je to? Znači mora dobro da se ugreje. Tako. A šta je mnogo važno da ne bi prskao zetin? So da se stavi. Bravo, sine. Jesi znao ti, Paju, da je dobro da se stavi pomalo so? Zašto da ne bi šta? Prskalo. Da ne bi prvo. Ajde, sine, stavi malo soli. Soli u tiganju. Jer čuješ kako on počinje da pucka. Tako je, sine, tako je, luče moje. Jer to je mnogo važno da ne bi prskao s tiganjem. Znači, da ti prste zetinu okolo, ono mora se čuvati. Ko se čuva i Boga čuvati, znali vi to? A? Da. Kaj radi? Evo idemo sad, Sava, pošto on, evo, znači šta je važno, znači pojemo veća količina krompira, evo, taj rad, to sine, bravo. Šta vi mislite, da će bude dobro? Da. A? Da. Nikad nismo manuli do sada, a? Da. Vrhunac će spremiti pomplet od malog krompira, ali pošto se mi žurimo jer je Sava gladan i trese se, mi smo morali malo veću količinu da stavimo što pre, da bi, šta? Da bi? Da bi Sava jeo gladan. Sava, se još trese se? Ne. Ne trese se više? Malo pre sam ja. Šta si jeo? Šalim se. Pa kad si pre jeo to? Šta je se ovo? Ne znam Šaj. A napolju ništa više, osim tople letnje kiše, a napolju lište šušti, izgleda da mnogo pljušti. Idemo. Tako je. Idemo. Sad u tebe smo zborili, sad bilo bi mnogo bolje ovaj pompir, ali sad smo morali malo veću količinu da stavimo, da bi imalo više da se pojede na brzinu. Sava je gladan, inače Pavle je gladan, čute i ja nisam gladan. I čekamo Zoricu, stavimo nešto Zoricu. Bravo, uči moja. Kaži mi, zašto je važno da se vodi računa oko tih teponskih tiganja? I da se meša sa ovakvim, šta je ovo, kašika, šta je ovo? Šta je rekao? Nešto, ali to čuva teponski tiganj, tako da ne može da se vrebe, jer mi smo do sada upropastili nekoliko teponskih tiganja i kad koristimo ovu spravu, mi nemamo više tih problema. Tako pa evo? Tako je. Tako Lazo? Tako je. I tako. Aha, neko dolazi, aha. Ko to stiže? Vele, ono sve pokislo. Luče, pa ti sve pokislo? Jesam. A da više izređenje. Pa evo, kako se izređenje smiri? Pomprit. Opa, za koga? Za majku. Za majku. Opa, Zorka, vidi pomprit. Malo smo požurili, nije baš nešto ne bi spao. Ali to je zbog toga što Sava kuka da je gladan. Sješ se. I tako, bilo bi bolje, sljedeći put bit će bolje.